Mi smo počeli 27. juna, smo uradili vakcinaciju kod jednog vlasnika. On ima najveću farmu, ne samo u Pirotskom okrugu, nego i u Srbiji. Kod farma Cvetka, to u Smilovcima, 438 grla smo uradili. Onda smo 29. počeli da radimo opštinu Pirot i opštinu Dimitrovgrad. Sa jučerašnjim danom smo završili vakcinaciju. Uradili smo negde oko 7500 grla. U Dimitrovgradu smo uradili 2100 i u Pirotu 5400. Dimitrovgrad je urađen 100%, još pre nedelju dana. Imali smo problem u Gustuši i u Toplom dolu. U Toplom dolu s jednim domaćinom, koga smo uspeli juče da konačno uradimo, i u Gustuši. To su ta mesta gde se krave čuvaju na otvorenom. Nekad jako je teško doći do samih vlasnika, goveda su puštena, teško ih se hvataju, teško, tamo nema šume, ne mogu da se ograde, tako da smo baš imali puno problema u toga, ali uspešno smo završili. Znači, sa jučerašnjim danom smo završili vakcinaciju u opštini Pirot, a pre nedelju dana i opštini Dimitrovgrad. Bela Palanka i Babušnica, mi to područje ne pokrivamo, ali oni su pre par dana završili vakcinaciju. A kakvo je stanje? Koliko je slučajeva bilo ovde u ovom delu koji vi pokrivate, u vašoj nadležnosti? U opštini Pirot još nije bilo ni jednog slučaja bolesti nodularnog dermatita, a u Dimitrovgradu na farmi Buša bilo je 3 slučajeva gde se dokazalo da su pozitivne i oni su eutanizirane. Pomenuli ste da inkubacija na neki način, odnosno imunizacija zapravo, traje 21 dan od momenta kada stoka primi vakcinu. Očekujete li da dođe do nekih promena u roku ovih nekoliko dana ili verujete da ipak neće biti više slučajeva? Da, imunitet posle vakcinacije počinje da se stvara 10. dana negde i sa 21 danom krave trebali, znači životinje treba da budu imune na bolest nodularni dermatit. Šta smo primetili je to da posle 10. dana, posle vakcinacije, kada počinje se stvara imunitet, ima dosta reakcije na govedima i to uglavnom na govedima koje su na paši. Koji je tačan uzrok, to ne možemo još da tvrdimo, jer ovo je nova vakcina, znači prvi put s njom radimo, ali se nadamo sa protokom od 21 dan od vakcinacije da posle toga nećemo imati ni sumnje ni novih slučajeva bolesti nodularni dermatit, jer krave, životinje koje su vakcinisane, treba da budu imune. U potpunosti. U potpunosti, da. Mada kad su vakcine u pitanju, nikad ne možemo da kažemo da je 100%, jer svaki organizam posebno i različito reaguje na vakcinu.